proteklog vikenda počela je sezona kupanja na otvorenom bazenu u Pančevu. Bazen će raditi svakog dana od 10 do 18 časova. Aleksandra Vlajić donosi nam više informacija. Aleksandra, s obzirom na to kakva je temperatura bila za vikend, pretpostavljam da je za vikend bilo dosta kupača. Tako je, bazen je počeo sa radom, otvoreni bazen u Pančevu je počeo sa radom u subotu i već je bilo dosta kupača. Bazen radi, kao što si rekla, od 10 do 18 časova, sada su na bazenu sportisti. A sa nama je Predrag Stojadinov, direktor javnog preduzeća Mladost. I da kažemo, izuzetno posećenost ovog vikenda i danas, jedva su pačenci čekali da se otvori bazen. Kako usklađujete građanstvo i evo sada su sportisti na bazenu? Pa kao što ste sami rekli, evo skoro već 7 uveče, a i dalje je toplo. Građanstvo je završilo u 18 časova. Inače, za građanstvo je bazen otvoren svakog dana od 10 do 18 časova. Posle toga su sportisti. Mi smo bili, ove godine smo bili malo vredniji i potrudili smo se da bazen, otvoreni plivački bazen, otvorimo pre nego što obično planiramo otvaranje. Obično je to negde oko 24. 25. juna u momentima kada se završava školska godina i kada deca nagrnu na bazen. Obzirom da smo i pratili malo vremensku prognozu i uspeli smo da se organizujemo, otvorili smo ga u subotu 18. juna i evo ovog već vikenda je bilo dosta kupača. Danas radni dan isto je bio dosta posvećen zato što je toplo. Narednih dana bit će promenio vreme, ali uglavnom toplo, tako da se nadam da će posvećenost biti i dalje velika. Da kažemo nešto o cenama karata, one se nisu menjale. Pa nismo menjali već dugo nismo menjali, sigurno 7-8 godina. Cena karte je 150 dinara za odrasle, deca do 5 godina ne plaćaju ulaz, a za decu 5 do 10 godina je ulaznica 105 dinara. Voda, kao i svake godine, za hemijsku i bakteriološku analizu vode, za ispravnost je zadužen Zavod za javno zdravlje grada Pančeva. Što se tiče bezbednosti kupača, tu su naši spasioci sa licencama i nema razloga da ne uđemo spremni u novu sezonu, a građani da budu relaksirani, da može da im bude prijatno ovde na našem otvorenom plivačkom bazenu. Moram da kažem da naš bazen iskorišćen tokom čitavog dana. Eto da kažemo, sada su sportisti, ovde su vaterpolisti i plivači, posle dolazi još jedna grupa. Pa dolaze, sve zavisi, mi se ne petljamo u to, ne mešamo se, da kažemo, o tome vodi Sportski savez zajedno sa klubovima, oni se dogovaraju što se tiče termina i uvek se nekako usklade. Ono što je najvažnije je da su uspeli da se dogovore, da ga maksimalno iskoriste bazen i da praktično i sama škola plivanja i sportisti i ovi koji, da kažem, takmičarske grupe, svi imaju dovoljno uslova da za svoje treninge i za napredak. Hvala vam puno na ovim informacijama. Dakle, čuli ste, otvoreni bazen u Pančevu radiće svakoga dana od 10 do 18 časova.